reči zavičaja. Počinjemo od prve igre. Prva igra se zove slovo po slovo i kao što igra sama kaže, treba da pronađete neku reč od slova koje imate i evo sada ću vam ja pročitati ta slova, a vi treba za 1 minut da sastavite neku što dužu reč. Evo, ovo su slova. K, H, P, O, S, R, A, J, F, E, O, R. Možete da počnete. Evo gotovo, vreme nam je isteklo, hajde da vidimo sada koliko imate, od koliko slova ste našli reč. Evo može crveno Mateo da mi kaže koliko ima slova. 5. Dobro, a Lazar? 4 kosa. Aha, kosa, može, a Mateo? Kofer. Kofer, dobro. Znači, dobijate onoliko poena koliko i slova. Najduža reč ima 10 slova, profesorka. Druga igra. Rebus. Znate šta je to rebus? Ne. Da. Rebus to je ona igra kada imate neku sliku i slova i neke znakove i onda od toga treba da sastavite, da pronađete neku reč. Evo, vidjet ćete sada šta je. Prvo je ovaj rebus. Znam. Da, napišite tu reč. Jeste napisali? Da. Da. Dobro, evo, pokažite mi sada da vidim. Nisam napisao. Osloniti se. Samo, Mateo, zašto nasloniti se? Nisam znao da osloniti se nešto znači. Da, evo, šta znači? Lazare, šta znači osloniti se? Kao da staviš ruku ili da se nasloniš na nešto, samo da se osloniš. Da, ali manje nego nasloniš. Da. Ovo je samo malo, osloniti se malo. A drugi rebus, evo sada pažljivo gledajte sliku i slova i znak. Znam šta je. Dobro, jeste napisali? Da. Da vidim. Svetla. I ja svetla. Dobro, tačno. Znači, Mateo za drugu igru ima 4, a Lazar 8. Evo, idemo na treću igru. Pogodi šta je. Sada imamo neke rečenice i ja vam čitam jednu po jednu rečenicu, a vi treba da pogodite šta je to, koji je to pojam sakriven, šta je to tu. Evo, idemo ovako redom. Prva rečenica i posle te prve rečenice pogađa Mateo. Može da ih poveže most. Da li znaš, Mateo, šta je to? Kako se kaže? Dobro, ako ne može se setiti, nema veze. Evo, da vidimo, Lazar, da li ti možda znaš? Put? Ne, nije put. Dobro, onda drugo.
Imaju ih testere. Ne znam. Nije. Dobro, nemate ideju. Onda treća rečenica, mogu biti mlečni. Zubi. Dobro, da, to je tačno. Tačno rešenje jeste zubi, mlečni zubi. Imamo, mogu biti pokvareni i peru se pastom. A zašto može da poveže most? Most je kao, tu ti je zub. I ono što ti poveže zub sa desni je most. Ako neko ima protezu ili nešto tako, to isto može da bude most. Lazar dobija 6 poena za treću igru. Četvrta igra se zove brzo, brže, najbrže. Eto, vidite već da je u pitanju nešto što treba da se kaže brzo. Znate šta je to? Da. Brzalice, ili tako? Neke rečenice koje treba da govorimo brzo, a uvek je nešto tu teško što nam je nezgodno da izgovorimo. Evo, ovo je jedna brzalica. Mislim, to je puška. Dobro. I to su miševi. Aha. Mitraljez. Brzalica ide miš uz pušku, miš niz pušku. Aha. I evo sada možete da izgovorite 5 puta. Svako da kaže 5 puta ovu brzalicu, ali što brže. Evo, može Mateo. Miš uz pušku, miš niz pušku, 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 miš uz pušku, miš niz pušku. Dobro, uspelo je, da. A evo da vidimo Lazara. Miš uz pušku, miš niz pušku, miš uz pušku, miš niz pušku, miš niz pušku, miš niz pušku, miš uz pušku, miš niz pušku, miš uz pušku, miš niz pušku. Dobro, odlično je bilo. Sada Mateo dobija 5 poena za ovu igru. Znači ja imam ukupno 18 poena. Ja 14. Da, koliko poznaš Srbiju? Sada treba da odgovarate na neka pitanja o Srbiji. Šta sve to znate o Srbiji? Imamo pitanja i treba da izaberete tačan odgovor. Prvo pitanje, kada je Dan državnosti Republike Srbije? Ne vidimo pitanje. Pa zato kažem lakše je na telefonu, onda imate, vidite ovo i samo na telefonu pritisnete odgovor. Lazar je odgovorio, ali tako? Da, ja sam odgovorio. Ja nisam imao vremena. Ptica na grbu Srbije naziva se... Tako je, orao. Da, to je tačno. Odlično. Koji je najveći među sledećim gradovima Srbije? Niš. Dobro, Niš, naravno. Ja Kragujevac, bio sam tamo puno puta, mislio sam da je veći. Da, ipak Niš, dobro. Da. U kom delu Srbije se nalaze planine Zlatibor i Krak? Šta je sad istok beše? To je sa... Šta mislite? Na zapadu. Ko je rekao istok? Ja sam zaboravio
moje, ne znam kako da... Aha. Sam stavio na Znači- jugu. Zlatibor i Tara su na zapadu. Da, no oni su na zapadu, tamo kod Bosne. Tako je, da. Dobro. A sada gde se nalazi Palićko jezero? Ja ne znam ni šta je to. Ne znam. Aha, na severu. Da, odlično. Da, to je na severu, baš gore blizu granice sa Mađarskom. Da, Palićko je jedno od najpoznatijih jezera u Srbiji. Koja zemlja se sa Srbijom graniči na istoku? Sa istočne strane. Istočna strana. Aha, to je Bugarska. Šta ste vi stavili? Mađarska Ja i sam Bosna? stavio Bosnu i Hercegovinu. Aha, to je zapadno. Da, to je zapadno, tamo gde su Zlatibor i Tara. A Mateo, Mađarska. Dobro, imamo još 2 pitanja. Koja od sledećih reka ne protiče kroz Srbiju? Nije u Srbiji. Tako je, da, odlično. A još jedno. Šta od ovog nije pitanje? Da. Dobro, Jutenica, ali tako? Burek, to ti je najpopularnije u Srbiju. Ništa. Da, jeste vrsta pita i burek, tako je. Sada imamo jedan insert, jedan video. Slušaj, gledaj, zapamti. Treba da pratite ovaj kratak video i onda posle imate neka pitanja o tome. Može. Da. Evo ga video. se Petar, a ovo je moja sestra Ann. Upravo smo se preselili u novi dom, kad su se naši životi zauvek promenili. Bravo, gospodine Bubo! Moramo da idemo na mesec! Ann, sačekaj! Gde je moja sestra? Bojim se da... Moja si. Da je oteta. U svitanje će moj mesečev top biti spreman. I onda ću vladati celim univerzumom. Mi ćemo vladati. Šta? Neću ostaviti svoju sestru ovde potpuno samu. Kad sunce izađe, niko neće moći da se vrati. Zašto su sve ove stvari? Za putovanje. Na mesec? Ne, na Karibe. Pa naravno da idemo na mesec. Na mesec! Spremite se za avanturu. Za prave heroje. Velike, hrabre, snažne. Koje će vas odvesti. A evo i njih. Dobar buk ružan. Do meseca i nazad. I onako će moj stariji brat uskoro doći da me oslobodi. I sada će doći po tebe. Naravno, on je moj brat. Čarolija meseca. Jedan mali korak za Bubu, jedan veliki skok za bubičanstvo. I uskoro. Dobro, eto kako je, čuli ste sve i videli? Da. Dobro, odlično. Hajde, evo sada počinjemo sa pitanjima. Prvo pitanje za Matea. Kako se zove dečak, glavni lik u filmu? Ne znam. Da li je čuo Lazar? Mislim da sam bio Petar. Tako je, odlično, Da. to je Petar. Da, bravo. Petar je taj dečak. Rekao je na početku samo, ja sam Petar. Da. Sada drugo pitanje za Lazara.
Šta je tom dečaku oteta devojčica? Šta je to? Njegova sestra je Tačno, oteta. da. Da, to je njemu je ona sestra, da. Bravo. Treće pitanje za Mateja, kuda putuje dečak da je spasi? Na... gore, na mesec. Da. Tako je. Ide na mesec. To je tačno, odlično. I još jedno pitanje, kako se zove film, Lazare? Čarolija meseca. Tako je, Čarolija meseca. I imamo još samo jednu igru za kraj. To je 7. i to je asocijacija. Asocijacija, obožavamo. Dobro, igrali smo, znate već kako se igra. I počet ćemo sada od Lazara. Evo, Lazar će nam otvoriti prvo polje. A1. To je minut. Vreme. Nije. Nije. Mateo? A3. Sat. Sekundi. Aha, tako je. To je sekunda, da, dobro. Da li možda znaš šta je konačno? Ne znam. Vreme, konačno. Čekaj, sada otvaraš polje. B1. To je Beograd. Grad. Nije grad. Sad Mateo. B4. To je dinar. Da. Srbija. Ne. Srbija. Dobro, jeste. Da, to je Srbija, ali Lazare, čekaj svoj red. Sada, da li možda znaš konačno? Ne znam. Dobro, evo može Lazar. C1, ne znam šta je konačno. A? Slovo? Tako je. To je slovo. Onaj što je napravio azbuku. Vuk Karadžić. Nije Vuk Karadžić. Evo može sada Mateo. D2. Pol. Ne znam. Ne znam ni ja. Dobro. D3. Voće. Drvo. Da li znaš voće, pol ili možda konačno? Sekunda, Srbija, slovo. D1. Amerika. Da li možda znaš šta bi bilo D? Naranđa. Nije. Lazare? D4, ne znam. J. Voće, pol, Amerika. A. Jabuka. Nije. Jagoda. Ne. Lazare, možeš i ti da probaš ili konačno ili D. Južna. A da. Ovo D, tako? A Tako, severni. južna. Severni.
južna ili jug, to je tačno. I da li neko zna konačno? Niš? Ne. Dobro, ako ne, evo, sada ćemo vidjeti šta je konačno. Konačno je vrlo jednostavno, to je slovo S ili S. Zato što je to skraćenica za sekund, pišemo latinično S, onda imamo za jug, jel tako, ona oznaka koja je svuda zbog engleske reči South, imamo to S, onda slovo S i S kao Srbija. Za malo, da, eto, Bravo, pobedio je Mateo. sada. Bravo, Lazar.